za show, da li ćeš se više fokusirati na zezanje, na pravljenje nekih performansa, onako da bude pozitivna atmosfera, naravno, i da praviš neki show, ili oko nekih žena? Pa ja sam takav, znaš, performanse su moj onaj geg, jednostavno, to ide samo od mene, provale, aforizmi, izreke, pa čak i lapsusi zbog kojih me neki mentalno poremećeni degenerici ispravljaju, čak i oni su interesantniji nego njihov ceo život, i onda vataju se za to kao Kristijan napravio gramatičku grešku. S obzirom da sam pročitao jedno 5 do 10 hiljada knjiga, ne vidim tu razlog sada i da ne napravim neki lapsus, znaš, nije to sad nekom jer... Pa dobro, to je, znaš šta je dobro, svi ovi pričaju, Kristijan samo priča o kriminalu, o tučama, ali evo, iz pouzdanih izvora znamo da sa Mikijem si baš imao pozitivne teme i da ste pričali o svemu, samo niste pričali o kriminalu. Ja sa Mikijem nikad nisam pričao o kriminalu.